Dobar dan i dobrodošli u još jednu Feed the Beast epizodu, a to je epizoda 7. I da vam mogu letjeti preko Ukrajine. Uvidi, danas ćemo raditi na projektu, kak se zove, kak se ne, ja ne vjerujem koliko moj, wow, okay, na projektu rezač drva, automatska farma drva, znate već. Vidi, za loger nam treba diamanti, nemam diamanta, da, diamantine electron tube. Za to nam treba termionic fabricator i 1, 2, 3, 4, 5 diamanata, a ja, ups, a ja imam 3. Da. Ok. Thermionic fabricator. Gold, chest, glass. Sturdy casing je sam bronca. Bronca se radi od tina i kopera. Evo. Pjaum! Thermionic fabricator. Pitanje je da li to radi s ovim ili sa redstone. Vidi, idemo dalje. Kad smo to napravili, treba nam carpenter. To smo napravili. To stavljamo u farmu za drveće. Oh. Ne, farma drveća, farma drveća, farma drveća. Fuck, to nije to. Okej, to je nešto drugo. Mislio sam da to je nešto što nije. Okej. I sad što nam treba... To ne vremo, to ne vremo. To ne vrem, okej. Okay. Sam da nađem... Di sam ja to zapisao? Evo ga, naš sam. Treba nam... Eto. I za to nam opet treba, ali golden. Ajmo to prvo napraviti. Znači, stavimo copper ingot, ili tin, ili tin, ili tin. Ili tin. Ili broncu. I stavimo redstone i gold. Ok. Ne, tu redstone treba reći. Tin. Če ovo raditi uopće? Jel nam treba? A vjerojatno će nam to trebati. Ha. Da, to nam treba. Ove čest sam napravio, zato što sam radio, bedbox, glass fiber cable, electrical engine i šta ovo piše, conductive pipe. A ovdje to sam napravio viška. Ako će nam mi trebati sa kasnije. E, nisam ovih, nije advanced nego normalno. Vidi, to će vam sve trebati za ovaj projekt, osim ovog i ovog. E da, glass fiber cable, pogledajte ovo, molim vas. Znači, svi ljudi rade ovak i dobiš ih 4. Pogledaj ovo, staviš silver, dobiš ih 6. 8? A to nemamo. A pogledajte koliko silvera imam. Prebolesno. Zato sam potrošio na dijamant, tako sam se pitao. Uvidi, mislim da nam treba to. Ah, fuck. A dobro, imamo... Imamo... Imamo MFE. Ah.
Kaj trebam, smislit ću pas. Evo ga. Sad će vjerojatno radit. Prima struju. Da, prima. Oh my god, zašto neće radit? Okej, ovo se penje. Ups, slučajno. Mislim da traje još tina. Ako to je istina. Jer nemam baš puno još tina. Okej. A? Tu dolje se nešto puni. O tu, molten tin. Otopljeni. Daj mi reći da sve to moram napunit sam da dobim ta 4 praga. Okej. Šta sad? Treba doći do kraja. Okej. Ajdu kurac. Eksplodirao mi bad box. Fucking shit. Please mi rezi da će ovo radit, ako mi eksplodira MFA i ubit ću se. Okej. Novi bad box. Ne. Okej. Kad dobim to ću se javiti. Ovo nema smisla. Upravo mi je eksplodirao još jedan bad box. Savršeno. Okej, napravio sam low transformator. Transformer. I naravno da se krije postavio. Okej, sad se dobro postavilo. Yes! Aleluja! Ne, ti trebaš... Ovo je wooden, pa stone... Ne, krivo. Stone, pa wooden, pa ti... Pa smo failali. Wooden, pa skočiš, pa staviš, pa staviš lever, ne steak, lever. Će to radit? Naravno da neće, kad nisi dobro stavio. Možeš sad radit. Radi brate, ne da mi se više ovo. Išao sam u Twilight Forest po dijamante. I napravio sam new waypoint. I ovo se desilo. To je kao neka nova. Waypoints. Mogu se teleportat. Kaj? Mogu se teleportat. Ludo. Ne znam da li je to varanje ili... Huh.
Yes. Sam 3, a? Ha, dobro. E da, sjetio sam se da nisam ponio one stvari iz česta, tako da... To ću sad. Hajmo prvo na najbitnije. Redstone, naravno. Šta još? Kaj? Joj, pa da! Ona je još 3 dijamanta kaj... Kak sam mogu zaboraviti na njih, je? Iron... Šta još? A to je to za sad. Ima još tu stvari, doći ću kasnije po njih. E da, idemo ispratiti. Waypoints, portal, teleport. Bolesno. Fora. Ali ne znam, jel... A dobro, istina, ako odiš malo onak full daleko u adventure, onda ono... Malo je. Teško. E da, spekao sam si kukuruz. Koliko sam vidio na YouTube-u, daje ti speed 2 kad pojedeš, pa to me baš zanima. Da li će to radit? I znam kaj ovo radi. Transformira. Biće, tako da. Ok. Fucking shit. Nesto je tin. Ja ovo dobro radim. Najbolje da pogledam malo na wiki. Kaj će ovo radit? Ups. Zašto neće radit? Oh my god, jesam ja neš krivo? Šta nam ono treba? Sam da nađem papirić. Arbo. Eto nam te. Tin. Bronze. Liquid glass. Ajmo. Napravi. Zagri se. Pas mater. Ok, zabravi to. Ups. Idemo napraviti one diamond. To nam treba za ovo. To nam treba za logger, jel da? Da, logger. E, za to nam treba carpenter. Znam da za neš. Ok, u biti idemo prvo ovo tu. Tin. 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 Bronze. Pa sad sam gledao na YouTube-u. Mi se skužio trash sand ili bronze. A, tu imam sanda. Sand. Diamanti. Šta nam još? Redstone. To imam sve. Wow, like. Stavimo. Gdje to su? Šta, do tu se sad treba zagrijati, jel' li? Možeš s redstone. Ok. Pričekat ću. Pa jede mi bocu.
košta 3 zla, ove, čuvene zlata, glasa, stakla, čubre. Okej. A, dobro, to imamo redstone i tin. Ček, šta, ček. Šta je ovo? A, dobro, to se. Redstone i tin. Tin i redstone je ovdje. Mislim da krivo radim. A. Tin. What the fuck? Okay. Evo ga. Okay, kako da izvadim? Requires energy. Pa pokušavam, al fucking neće radit. Znam da sam napravio redstone engine. Gdje je to? Da, sjećam se da sam to napravio. Zato što ova sranje neće radit. A sad hoćeš. Mamicu ti poljubim. Ajde. Ajde. Access control. Ajde. Yes! To te ja pitam. Ne, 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 prekini. Neću više tog. Okej. Okay. Kako maknem? Okej. Okay. Yes! Imamo prvi sastojak. Oj, god damn it. Ma neću trošiti na to. Mišća. Okay. Ne znam kako, ali nekak je magično mi je došlo to 3. Tako da nam ovo više neće trebat. 1, 2, 3, 4, 5. Ok. Ok. Sad ovo sve možemo maknuti i nastaviti sa svojim projektom. Ok, za ovo nam treba ovo tu. Bam, bam, bam. Logger! Yes, uspješno smo to napravili. Gdje? Evo ga. Ovdje nam treba ovo tu. Šta? Treba još nešto. Ajoj. RBO. Evo ga. I za to treba. Fuck. Fucking shit. Sam mi kažeš kad sam sve maknuo. Cat. To možemo. To znamo. To je jednostavno. A neko nešto drugo. Retardirano. Gdje je sad to? Tako, treba nam lever. Onda trebamo staviti redstone. Šta još? Tin. I trebamo water. Come on, come on, come on. Okay, sad imamo water.
I sad to stavimo. Eto. Evo ga. I sad ćemo imati... Arboretum. Ok, idemo sad to sve staviti. Ok. Sredina. A tu, da. Tadaaa! Imamo logger i arboretum. Fuuu! Kako ovo bilo dosadno. Majke li mi moje. Ne vreš ova kako neće radit ona, ali dobro. Mislim, moraš samo uključit game mode zbog toga. Ok, sad imamo samo 4 diamanta, imali smo 9, jel da? Ja, šteta. Trošili smo pun kurac diamanta. Ok. Mislim da je to to, e da. Još experience-a, možeš mi zanimati ko će sad biti level. Pa zašto nisam dobio niti jedan level, okej. Šta ne dobiš? Zašto ne dobiš kad iron smeltaš? Mislim da je to to, a. Okej. Daj, zašto je... Da, sve tu otišlo. E da, wow! Okej, idemo maknuti ovo. Okej, samo. Okej, humus se napravi ovako. Fertilizer. Appetite. Mislim da imam tog. Da, imam. Yes. E da, i mislim da sam to... izmajno iz ove planine, tako da idemo to pogledat. Kak je naš turtle? Jel vam je donio kaj? Wow, to te ja pitam, turtle sam ti kope. To ćemo uzet, ja to je. Ok. Znam da sam ovdje to u planini vadio jer nisam znao za kaj je to. Evo ga. A, tu sam to. Ovo. Okej, znači trebamo napraviti humus. Trebamo nabaviti saplinge, to već imamo. Ukrijeti svijetu kak sam to ono... Joj, kak sam to ono napravio... Mislim da trebam... A, fuck. Trebam... Da, znam kaj trebam. Trebam ih s onim electric engine-om. Zato sam to i napravio. I trebam chestove, diamond pipeove i sve. Ali mislim da ćemo za sad samo napraviti ono da... Da napravi... Ok, mislim da je to dosta. Da, to je dosta. Mislim... Zakaj ne vrem... Aha. Mislim da ću napraviti sad samo da... Ovaj... Samo da može napraviti svoj oblik. A onda ćemo sljedeću epizodu malo to, zato što sad već na 25. minuti nešto tako. Tako da ne oduljimo. Kad glupa, boh. Nemam vjerovat, napravio sam sve što je napravio na lik na YouTube-u, nije mi radilo. Fakat, oprosti, ono, sam varao, ali nisam varao jer sam bacio te dijamante i napravio sam sve to. Tako da, ali ne kužim ono zakaj to nije, ups, krivo. To nam treba. Treba nam ovo. Znači... Fertilizer.
Sand i Appetite, a ovo je Ash. Ash. Kako se Ash napravi? Tiny pile of Ash. Ash. Pit. Ok, znam kaj je pit, ali nemam tog. Wow, to je puno fertilizera. Ok, sad nam treba pun kufer drta, srećom pa tog imamo, di mi je drt tu. Ok. To će mi dat samo jedan stack, jala. To je skupo. Ne, puta 8. Buraz moj, to te ja pitam. Ok, trebam bacit neko smeće. Fuck. Ok. A šta još mogu bacit? Mogu bacit dirt. Šta još mogu... Mogu spremit oto sve. Ok, imat ćemo puno humusa. To je dobro, to me zabrinavalo da li ću imat dosta. Ali imat ću 100% lagano i sada napravit. Ehehehe. To te ja pitam. Mislim da stane sam 4. 1, 2, 3, 4, da. Ok, mislim da stane sam 4, ova. Saplin, idemo odmah uzeti to tu. Znači, treba mi liver, dobro. Treba mi wooden pipe, treba mi stone conductive pipe. Ok, to imam. Treba mi, imaš electric door. I treba mi... Joj da... Ajmo koristiti sam generator. Htio sam napraviti windmill i to staviti, ali za sad sam tek toliko da pokrenut ćemo koristiti generator. Mislim da za to možeš koristiti sam pol. Jel treba nešto pokrenuti electric? I hoću napraviti windmill, ali... Za to mi treba mesurator i to, pa za sad to nećemo, to ćemo kasnije, gdje sam to stavio tu, a, okej. Okej, krenimo na posao. Treće nam dva ova, treće nam jedan ovaj. To jest tu nam je rupa, a dobro ovdje je bliže, da, onda dobro radim, treće nam, ne krivo, treće nam ovo, wooden, red, ovaj, electric engine, generator nam treba, treba nam coal, kaj to proizvodi struju, onda nam treba ovdje staviti humus, sapling ga nećemo, zato što ne želimo da stvara. Ok, drt mi treba da ovo tu sve, ok, dok ovo radi idemo po drt. Ne koristim ovaj long fall boot zato što ovaj, imam taj vrag. Jetpack koji, kad sam otkrio taj hovermod, zato sam i uzeo armor da mogu koristit zaštitu neku. Zaštitu. What the fuck? Ok, ne znam kaj se to desilo. Možda će nam trebati bedbox. Electro engines can be outfitted with circle board. Oh, cherry their power. 2MJ for Tiku. Ah, evo ga. Ok, brzo ovo... Ah, shit. A morat ću to zakrpat. Okay.
E, taman. Okej, znači ići će ovuda. Hoćemo maknuti za svaki slučaj. Okej, da sad ide ovuda. Znaš kaj, zapravo bi bilo pametno imat bedpok sak. O, nemam više jetpack. Bilo bi pametno imat jetpack, ovaj bedpok, zato što ako proizvodi više energije. A i imat ćemo windmill, tako da ćemo i ovakve napravljat. Okej. Okay. E da. Pa će malo dulje trajati epizoda, već vidim. A dobro. E da, recite mi što mislite, želim napraviti stream. Nastavit ću na YouTube, dotit ću na određeni datum u koliko sati, ali još moram vidjeti, jel ne znam kad ću moć, tako da to prvo moram vidjeti. Ne. Okay. Ovo isto. Tako. To možemo tu staviti. E, tako. Ok. Znači ovo se radi. Fino, fino. Znači ovdje ćemo imati sve one cijevi. I tu nam je honig, znači ovdje ne ide će vjerojatno. Ne, a. Okej. Par blokova dalje od tud. Čekaj da vidim. Znači od tud. 1, 2, 3, 3 bloka, a? Ok. 1, 2, 3, tu negdje. Znači... tu kopaj. Evo ga. Taman. Znači tu će biti te cijevi neke. Koji će voditi u spremište i sve to. Fino, fino. Ajmo to za sad zakrpati i označiti. Trebat će nam torčevi. Da se ne spavnaju monsteri. Ok. Ok, sad je to sve posložilo. Sad to možemo isključiti. I... čekaj, ali je? Da, sve je završilo. I... sljedeću epizodu ćemo raditi da se sve to... automa... da sve to bude automatski, tu moramo stavljati saplinge i tu sand, mislim ne trebamo sand stavljati, nego to je, to dobivamo. Jel kad uništiš humus dobiš sand. Tako da to je super, imamo stack kola, to proizvodi fino fino, to će biti cijelo puno. I to je to, dragi ljudi, hvala što me gledate i vidimo se u sljedećoj epizodi. Ako vam je ovo bilo fora, a vjerujem da je, zato što će u sljedećoj epizodi biti još bolje. Moramo ovo sve napraviti da je automatski, čovječe. Jedva čekam kad ćemo imati onaj veliki tank, sve puno biomesa, sve će se onak automatski kroz pumpe će se vidjeti kako prolazi sapling i jabuka je, ćemo imati puno. E da, jabuka je, imao je apple, neš, apple, apple juice. Šta možemo s tim apple juice-om? Mislim, jer imat ćemo puno Apple-a i mislim, htjet ćemo napraviti nešto sa tim Apple-om. Liquid request, apple juice. Can produce per bucket, 1 mg. Fermenter. Biomass, apple juice. Apple juice, biomass. Pa i to isto možeš.
Fora, ma znači to je isto koji bio. Biomes. Biomes, da. Okej, okay, tamo je da. Fora. Hvala što me gledate. Vidimo se u sljedećoj epizodi. A ja se s ovim ne mreš pis pokazati šteta. Okej, okay, hvala. Čeljno.